Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Anđela. A ja sam Stefan, danas u Malom dnevniku gledat ćete. Ako volite prirodu, učlanite se u klub ljubitelja prirode. Naš sledeći prilog nam šalje jednu veoma važnu poruku, da treba voleti prirodu. A čak postoji i klub ljubitelja prirode. E, vidiš, to je dobra ideja, znaš, kako se otvara neki takav klub? Ne znam, verovatno moraš da skupiš dosta nekih papira, dozvola i to. A onda klub mora da ima i neko sedište. To je u redu, sedište već imam, vidiš da sedim. Ukoliko volite prirodu, možete da postanete član kluba Uživaoci prirode. Sa nama je Nemanja. Ćao. Ćao, Natalija. Kakav je to klub? To je klub koji u vremenu u kome mi trenutno živimo, gde mnogo vremena provodimo u kući, na poslu, u školi, u zatvorenom prostoru, pokušava da ljude izvede u prirodu, da ih vrati tamo gde bi trebali možda da pripadaju malo više nego što je to danas. To je klub koji aktivno uživa edukativno, aktivno i kreativno u prirodi. Šta radite u klubu? Upoznajemo floru i faunu u prirodi, skupljamo pečurke, jestivo bilje, lekovito i aromatično bilje, ali na kraju upoznajemo i ljude koji žive u tim uslovima, njihovu hranu, njihov jezik i njihovu kulturu. Hvala. Hvala i tebi, Natalija. Za Mali dnevnik, Natalija Studio. Bili članovi kluba ljubitelja prirode ili ne, čuvajte lepotu naše zemlje. A čuvajte lepotu svog lica i budite uvek nasmijeni. Mi ćemo se truditi da vam u tome pomognemo. Zato gledajte nas i sutra. Zdravo! Zdravo!